javite se kolegi direktno, ona je, mene ne možete ni javiti, naravno. Ali evo, mi ćemo raspolaganju, naravno, ukoliko dođemo do nečega, ukoliko se započne neko kliničko istraživanje, ukoliko neke osobe budu dovedene, ja naravno ću vas izvijestiti. Mogu ja samo jedno pitanje? Samo jedno. Nisam bila na početku tako da nisam uhvatila. Koliko je bilo počinitelja? Više od dva, hajmo reći. Ja sam rekao da je bilo, ih nekoliko, ne možemo interesiti da je neći. A s obzirom da u kasinu imaju kamere i oko kasina, je zapravo sve pregledano od videomaterijala? Naravno. Hvala lijepa, gospodo. Okay. Pozdrav. Hvala lijepa, očekujte rezultate uskoro. Čujemo se. Može, dobro.